Predlog rebalansa budžeta je najznačajnija odluka na koju su članovi gradskog veća dali saglasnost na današnjoj sednici. Predlog će biti povećanje od blizu 290 miliona dinara na prihodnoj strani. Na rashodnoj strani su tu prenešena sredstva za obaveze iz prošle godine, dakle neke obaveze nisu stigle zbog administrativnih problema da budu isplaćene, kao što su računi za javnu rasvetu, za centralno grejanje i za neke druge obaveze. Neke su već ugovorene, to su namenski prenešena sredstva, dakle ugovori za izvođenje radova, ugovori za izradu projektne dokumentacije, razni drugi ugovori i imamo negde oko 140 miliona dinara nenamenskih sredstava koje ćemo raspodeliti budžetskim korisnicima po njihovim predlozima za nove investicije, za novu projektnu dokumentaciju, za nove mere. Predloženo je da oko 20.000 evra bude namenjeno razvoju IT industrije, da merama podrške preduzetnicima bude finansirana otplata kredita kod banaka. Sredstva će najvećim delom biti usmerena na investicione projekte. Novac koji smo izdvojili za izgradnju hostela na lokaciji ZIP centra, to je kod autobuske stanice, to će biti jedan atraktivan prostor za omladinski smeštaj. Želimo da osavremenimo i poboljšamo i objekte u predškolskoj ustanovi Čikojeva Zmaj. Izdvojili smo negde oko 4,5 miliona dinara za rekonstrukciju objekta Prvomajski cvet, negde oko 90 miliona dinara za nove putne pravce, za asfaltiranje novih putnih pravaca, negde oko 5 miliona dinara za sanaciju lokalnih nekategorisanih puteva. Omogućit ćemo i konkurs preko Fonda za energetsku efikasnost, dakle pozvat ćemo vlasnike zgrada i kolektivnog stanovanja da zajedno sa nama sufinansiraju obnovu fasada. Studentima koji ostvaruju pravo na stipendije grada, iznos mesečne rate biće uvećan za 2000 dinara i iznosit će 9000 dinara, a još 2 miliona dinara biće izdvojeno za programe stručne prakse. Pored brojnih pronatalitetnih mera, roditelji dece rođene u ovoj godini, koji žive na selu, moći će da ostvare i pravo na podsticaje u iznosu od 40.000 dinara. Uslov je da godinu unazad žive na selu. Po našim analizama, 102 bebe je rođeno prošle godine čiji roditelji žive na selu. Želimo da smanjimo neku unutrašnju migraciju, a sa druge strane moramo da priznamo da zaista boravak dece na selu je nešto teže nego boravak dece u gradu, pa je ovo neka kompenzacija tim roditeljima i ostvarit će pravo svi koji su se rodili i u toku ove godine, s obzirom da smo omogućili da se prijava za isplatu tog dodatka vrši u roku od 6 meseca po rođenju. Članovi veća, pored ostalog, dali su saglasnosti na izveštaj o radu javnih preduzeća, ustanova i organizacija. Konačnu reč na sve odluke daće odbornici Skupštine grada na sednici u petak.